Sad je vreme za raspravu. Jel možemo samo prvo, neka, iz publike pitanje? Da, da, dobro, dobro, znači ok. Idemo, znači ako možemo samo bežični mikrofon. A, znači, sad ćemo imati rotaciju za ova pitanja. Hvala bih vam Stojkoviću na učešću. Inače da odgovaram na pitanje, pošto sam jednako najverzirani načelnik i oslobodanje za upravljanje otpada. Znači jasno, nama je cilj da, da vidimo konkretno. Kvalitetni odgovor. Hvala Bogu. Da zamolim prvo da se jave svi koji planiraju da pitaju. Da bi mi vidjeli koliko je to ljudi. Imali pitanja? Onaj. Znači, mi nemamo, niko neće ništa pitati, to je nešto novo. Izvolite, ajde. E, sad, da bi molili da vas snimimo, da ne bi snimali s leđa, da mi izađete, recimo, negde ovde i da kažete kome postavite pitanje. Da bi mogli da... To za snimanje ću da ovaj... Samo da, da možemo reći. Ja sam Siniša Mitrović, Privredna komora Srbije i hteo bih možda na ovom kraju ove lokaliteta se zahvalim danas konferenc centru na, na tome što čini u, u držanju te vatre da kada imamo te promene u kodu administracije, promene u nekakvim procesima, da stalno postiče i provocira i baca rukavicu i administraciji da mora da vodi računa i u interesima građana i u interesima industrije. Ono što bih hteo da, samo jedan mali komentar pre nego što postavim pitanje po šarcu, da sam to mogao da uradim i za stolicom ovde, tako da nije bilo potrebno, ali bitno je da, da ima tu javnu dimenziju. Uveren sam da kao čovjek koji ovo prati već jednu deceniju, da je ovo kvalitativan pomak u promeni doktrine, u promeni koda, posebno vidljiv kod toga što je zelena industrija dosta narasla. Prijatno, Hranislav. Ja ću te zastupati često. Ono što je važno da kažem da je došlo do promene doktrine, to vidi se posebno u jednom tvrđem stavu koji prvo zastupa operator kao što je Sekopak, dijagnostifikujući nekakve probleme koji su posebno vidljivi u kategorizaciji, u standardizaciji, to je potvrdio i kolega Obradović, na što je i Hranislav obavezan da to prihvati, evo sad je tu kolega Pošarac, a govori se o standardizaciji u tom višem nivou kvaliteta i ono što je posebno to uradio kolega Vukasović, otvarajući to pitanje reciklaža automobila, koje sada za nas se postavlja pitanje da li će svih 150 otpada u okolini Beograda biti budući reciklažni centri i gde je taj redizajn dozvola koji treba da postoje i gde je taj ekokriminal koji se postiče sa tim svim rešenjima. Ono što je moje pitanje koje ću navodno uputiti po Šarcu, a vidljivo je iz ovog posljednjeg slajda koji je kolega Jovanović izložio, to je ja zagovaram IT ekologiju. Ja zagovaram da je u delu upravljanja procesima posebnih tokova otpada i ambalažnog otpada potrebno podići te procese i postavljam pitanje da li se može uraditi da se delatnost ekoberze posebno u posebnim tokovima otpada najzad uvede u Srbiji, ali ne da bude vlasništvo države, nego da bude akcionarsko vlasništvo zainteresovanih grupacija počeo. Tu imamo nekoliko industrija. Kad kažem, zašto je to važno? Videli smo ovde na ovom slajdu pošte, elektronski otpad, pa onda otpad na ulja. Za mene je vrlo važno da se za javna preduzeća, koji su najveći generatori tog što se zove posebni tokovi otpada, uđu na sistem da istog dana mogu ili kvartalno da prijave svoje količine, da se sa njima trguje i da se trguje sa validnim onim operaterima koji su za to posjeduju tehnologiju i koji su to investirali novac. Mi danas imamo preko 1000 dozvola sa danas u procesu koji je bio do sada vidljiv, bilo je dovoljno da spakujete koverat za stare planine, pošaljete dokumentaciju i na majke mi možete dobiti određene vrste dozvola kada su u pitanju i lokalne suprave i to. Znači, jedno je pitanje da li će se ići na redizajn dozvola koji će podići nivo usluga, nivo tehnologije i drugo je da li se razmišlja o ekološkoj berzi
ne da bude u vlasništvu države, nego da je država generiše time što će omogućiti da obaveznost u tokovim otpada ide preko IT ekologije, zato što onda na taj način možemo kontrolisati procese. Danas svi tokovi, posebnih tokova otpada, mislim posebno na nekakve akumulatore, elektronski otpad, nalaze u sivoj zoni. Država od toga nema nikakve koristi, a operateri sigurno su dužni da onda oni paralelno razvijaju sistem koji je u ovom trenutku najskuplji. I to se zaista jedno mora proizvesti i to je dobra povuka da ova administracija napravi taj veliki iskorak. Izvolite, gospodine Pošarac, kažete, znači, eto, to su neka dva kratka pitanja, pa da onda idemo dalje. A pre svega, dobar dan. Evo, ako prvo pitanje je vezano za dozvole, znači, gospodin Hranislav je jasno rekao da koji je plan ministarstva, to je da prvo krećemo, a to nije napomenuo, sa izmenom i promenom kompletno zakona, krovno zakon o upravljanju otpadom, s tim što ćemo menjati, da kažem, i pravilnik, znači o samim dozvolama, gde ćemo tačno definisati što znači tačno era operacije, što znači da ćemo raditi samim tim redizajn i izmenu postojećih dozvola, da se tačno vidi šta znači recikler, to znači šta je znači tačno tehnologija reciklaže, ko je u stvari recikler u Srbiji. Jer mi imamo, da kažem, ovde mešetarenja i samo, da kažem, u nazivima se dosta tu, da kažem, jedan ko kaže ovako, imali smo primere i u prethodnoj, da kažem, u pitanju reciklažnog dvorišta, se pričamo o reciklažnim dvorištima, ali u principu nema tu reciklaže ništa, znači jednostavno to su samo sakupljačka mesta gde se jednostavno razdvaja otpad. To su sakupljačka mesta, ne reciklažno dvorište. Tako da se, da kažem, frlja, da kažem, narodski sa tim nazivima i treba striktno biti dosledan, znači jednostavno i na osnovu standarda koji su tačno ugovoreš i jednostavno direktiva i zakona, ako ćemo tako, da jednostavno definicije šta znači reciklaža, šta znači otpad, šta znači sakupljanje, šta znači transport, tako dalje. Znači, to je sve definisano i tako striktno treba primjenjivati. Možemo tako nedogleda, ali da kažem, dosta se, da kažem, koristili su razni nazivi i tako dalje, više možda narod, možda više, onako, više ka narodu išlo da, kad se kaže reciklaže, pa on kao, mislite, to, ali jednostavno to nije to. Tako da ćemo mi u svakom slučaju da menjamo te dozvole i da se vidi tačno, da se napravi analiza, jer nije isto onaj ko sakuplja, ko transportuje ili ko recimo samo razdvaja, i nije isto što i onaj recimo koji radi reciklažu, i nije isto ovo druge strane reciklaža peta ili elektronske uprave. Znači, to su različite stvari, specifične vrste otpada i jednostavno u nekom, da kažem, tokovim otpada imate 100% zaradu, a u drugim jednostavno imate, da kažem, te negativni tok, što može Luka, moj kolega, da objasni, negativni tok u smislu, pogotovo kod elektronskog otpada, gde imate, da kažem, troškove, jer imate skladištenje, privremeno skladištenje tog opasnog otpada, koji ne znate šta ćete s time, ili ćete biti izuzete, ili da ga jednostavno tretirate. Znači, to su razlike i tu država treba tako drugačije da se opadi onaj ko bude imao dozvolu za reciklažu, određena vrsta opada, onda tu dolazi do drugačije šeme i drugačijeg načina i eventualno pomoći države po to pitanju. Znači, to su različite stvari, jer u nekim tokovima imate, da kaže, pozitivne tokove, a druge strane imate gubitke i tu treba razgraničiti, jer država mora biti striktna tome. Što se tiče berze, to je, da kažem, posebno pitanje. Vi, kao što znate, u zakonu jasno stoji zagađivač plaća. To svugde u svetu jednostavno se tako primenjuje. Znači, onaj ko trgovina otpadom je, da kažem, veoma tu, da kažem, po pitanju berze, škakljiva tema, ne može da se gleda isto za sve. Jer mi imamo u Srbiji, recimo, čak i neke banke su, videli smo oglase da prodaju svoj otpad, jednostavno, čak da je konkurs ko da više. To jednostavno nije u skladu sa zakonom, nije u skladu sa zagađivač plaća. Zagađivač treba svoj otpad da plati onome kome će da preda. I to su različite stvari. A vi onda imate trgovinu, dajete berzu i onda ko više plati. Mislim, to su različite stvari. Ali slažem se, treba to definisati. Treba vidjeti stvarno šta država može da ima od toga, a druge strane da ceo sistem da bude regulisan.
Znači, ovaj, transparentan, tako je. Da ne dođe do, da kažem, toga da se dešava i dalje u Srbiji. Ima li još pitanje iz publike? Da onda počnem ja. Izvolite. Predstavite se i recite kome postavite pitanje. Ako možete, izađite samo da vas vidi kamera i to je to. Dobar dan, ja sam Ljena Stanković, također iz Privredne komore Srbije. Imam jedno pitanje za predstavnika ministarstva. Videli smo na sajtu Ministarstva privrede i financije da je urađen nacrt zakona o naknadama za korišćenje javnih dobara i da je on u raspravi do 20. marta. Obzirom da se jedan deo zakona odnosi na naknade za zagađivanje životne sredine, zatim za ambalažu, za posebne tokove otpada, moje pitanje je kakav je stav ministarstva po pitanju ovog nacrta zakona. Jer znamo i sami da imamo i poseban zakon, i zakon o ambalaži, i zakon o zaštiti životne sredine, koji tretiraju ove naknade. I vidim da se dolazi do preklapanja. Hvala. Pa u principu ništa nije menjeno. Ako sam vas razumio pitanje, jednostavno naknade zagađivanje u životnoj sredini i dalje stoji, kao što sam malo pre napomenuo. Znači, zagađivač treba da plati. Svi koji izbacuju na tržište, da kažem, određeno i koji posle toga postaje, da kažem, otpad ili zagađuju životnu sredinu posebno ili neposredno, treba da plate. Tako da, po tom pitanju ništa se nije menjalo. U prelaznim i završnim odredbama tog istog nacrta zakona nisu stavljene van snage odredbe ovih zakona koje ova pitanja tretiraju. Ako tako ostane, onda znači da će paralelno da postoji i zakon o ambalaži i zaštita životne sredine, mislim više zakona tretiraju istu materiju. To je jedno pitanje, a drugo pitanje, kontrolu vrši Poreska uprava. Koliko je Poreska uprava ovlašćena i koliko je obučena da vrši kontrolu? U ovoj industriji. Naknade životne sredine. A pre svega sve ove naknade koje se plaćaju za zaštitu životne sredine, po meni je tu suprotno zakonu o ministarstvima. Mislim da jedino vaše ministarstvo ovlašćeno ima dovoljno znanja da bi moglo da propisuje ovakve naknade. Ne znam zašto to prešlo sad u nadležnost ministarstva privrede. Zašto je to prihvatilo ministarstvo vaše? Pa ste prihvatili mi ili ne, ali ovo se više odnosi sad na fond, ako sam razumeo, jer ministarstvo finansije radi kompletno sad obračun plaćanja. Znači, to je preuzelo i od starog fonda kad uzmeš. Znači, oni rade, mi smo ti koji kontrolišemo to i koji, nije to obaveza u smislu, mi smo nadležni, ministarstvo energetike, razvoj zaštite životne sredine, nadležno za ovu oblast. Ali ministarstvo financije i privrede samo obračunava to. Kod nas, mi nemamo budžet u tom, znači to sve ide. Može, može od Luka, ako ima, da. Samo što se tiče ambalaža, da. Jasno. To su dve naše stvari, ako ste mislili na to. Ima posebno ta stavka zagađivati plaće, posebno za zagađivanje života sredine, a sam ambalaže posebno. Jasno. Ajmo ovako, da ne bi pretvorili u intervju, znači, ima li još pitanja? Pošto, ako nema, ja krećem. Gospodine Bošarac, evo mi smo dugi niz godina u ovome i sad mene tu nekoliko stvari zanima vezano za novu administraciju u ministarstvu. Znači, jedna od tih stvari koje su po meni uvijek bile problem, to je da ministarstvo nema dovoljni administrativni kapacitet, nema dovoljno ljudi da apsorbuje te vrste otpada koje je prosto teško konstatovati, ovo su 40 i nešto vrsta otpada. Znači, sećam se da je ceo mandat prošlog ministarstva prolazi u tome da se samo definišu, da se donose pravilnici i tome slično. Gde ste vi sada u tome, jer ima neki plan da se jednostavno, makar za mandata ovog ministarstva, sve te vrste otpada nekim pravilnicima regulišu, jer ja koliko sam shvatio da 4 godine prethodnog ministarstva nije bilo dovoljno ljudi da uopšte apsorbuje to sve, znači te razne vrste, mislim desetine vrsta
zaštiti pravilnika. I drugo pitanje koje bi možda bilo, da kažemo, vezano za ovo sve, tiče se tog nekog aspekta angažovanosti na medijskoj promociji značaja reciklaže. Mi, nažalost, danas nismo imali priliku iz nekih objektivnih razloga da nam američka ambasada da promociju, ali mislim da generalno sve razvijene zemlje rade neku vrstu agresivne kampanje kojima idu ka stanovništvu. Ugašena je ta jedna akcija koja je imala te neke svoje probleme, zove se Očistimo Srbiju. Da li se planira neka vrsta druge medijske kampanje u kojoj bi država sa različitim drugim igračima u ovoj industriji radila na agresivnoj promociji reciklaže ka stanovništvu, ka krajnjim korisnicima i tome slično, jer mislim da bi to otprilike bila neka stvar koja, evo ja gledam iz ove perspektive, malo nedostaje i da možda je izgubljen neki zamah koji je postojao ranije, jer je, da kažemo, postojala neka vrsta ipak kampanje kojom se išlo ka stanovništvu i ka korisnicima. Znači, to bi bilo neka moja dva pitanja koja bi bila za početak za vas. Prvo, u pitanju kapaciteta ministarstva ima kapacitete kompletno da uradi sve kao što smo uradili do sada. Znači, nije problem uopšte na nama. Mi radimo svoje te posle, mi radimo nove zakone, da kažem, pravilnike, uredbe, podzakonske akte, sve. Druga stvar, inspekcija je ta, znači, koja radi kontrolu i nadzor. Druga stvar, ne znam šta znači to 40 vrsta, nema to kod nas 40 vrsta, mi radimo, znači nadležni smo za kompletan otpad, opasan ili neopasan otpad u Srbiji, znači bilo da je to fizičko lice, da je to industrija. Znači mi imamo jasan plan i program što se tiče ambalaže, mi smo tu pohvaljeni, što se tiče zakona ambalaže i ambalažnom otpadu, što se tiče zakona upravljanja otpadom, znamo gde su nedostaci, znamo šta treba da uradimo da bi bili usklađeni kompletno 100% sa direktivom Evropske unije, znači tu smo jasni i to ćemo da uskladimo vrlo brzo, predvideli smo za treći ili četvrti kvartal ove godine, mi smo već krenuli u to, da kažem, agresivno. Tu su podzakonski akti i tu ćemo da definišemo ono što fali, a to su posebni tokovi otpada. Znači tu je... Na to sam mislio, da je to bilo najosjetljivije pitanje. Znači tu ćemo da definišemo, tu vidimo ogromne probleme, tu je pravio pre svega problem fond, bivši fond, i tu je napravljena, da kažem, veliki nedostaci i veliki gubici države, da kažem, i tu bi pomenuo samo neke stavke, znači posebni tokovi otpada su veoma bitna stavka, a to će rešiti problem i iz ove prezentacije što smo videli od Verano Motorsa, vezano za tu taksu za uvoz automobila. Znači tu, da kažem, vozila će ući, da kažem, poseban tok otpada, bit će regulisan, da će to biti kao preko nacionalnih operatera ili preko neki drugi sistem, 99% će ići kao nacionalni operator, bit će definisano, naravno, slično kao što sad vrši nacionalni operator Sekopak, ali, naravno, kompletno drugačije sa sistem. Uglavnom, generalno je globalno slično, ali, kažem, ima tu dosta, da kažem, dodatnih stavki koje će dodatno da stabilizuje taj sistem. Znači, to je ono što nas čeka. To je ogroman posao. Ogroman posao, da kažem, imamo kapacitete, a kažem, jedino je problem što mi ne možemo, da kažem, stignemo po Srbiji. Imamo, da kažem, malo inspektora koji mogu to da završi. Ali, tu ćemo uraditi drugu stvar. Osnažit ćemo lokalne samouprave, daći ćemo lokalnim samoupravama pre svega odgovornost, da budu odgovorni za to što rade. Znači, do sada nije bio slučaj, oni su imali nadležnost, kao što je imala i pokrajina i tad danas, za te poslove, znači, ograničene nadležnosti i to što obavljaju, ali nemaju odgovornost. Znači, jednostavno, sada to ćemo promeniti u zakonu, imat će odgovornost, pa ako nešto ne budu radili kako treba, imat će odgovornost za to. Kao što su odgovorni i nacionalni operateri za ambalažu, ambalažni otpad, takođe, znači, imaju da moraju da i nacionalne ciljeve da uradi za tu godišnje da ispune. Tako da, a mi ćemo sa svakom slučaju da radimo presek taj tri godine, da damo, da vidimo taj sistem, sve ovo što se govori od strane Eurofoila, da jednostavno to poređenje pacijentima, da ne pominjem pacijente sad,
da vidimo jasno da imaš šta, koji su to, da kažem, ti mali nedostaci i kako to, i da vidimo da se napravi jedan presek, da kažemo, 3 godine, da se napravi presek, da se vidimo koliko je tačno uloženo u primarnu separaciju, koliko je, u koji, znači kažem, koji deo kompletno, to reciklaže i da vidimo da li se to dobro radi ili se ne dobro, da se tačno jasno stavi tačka na to, a ne ovako da kažem, jedni kaže ovako, drugi kaže ovako. Imamo, da kažem, 5 ili 6 nacionalnih operatera za ambalažu, ambalažni otpad, jednostavno i tu ćemo staviti tačku na to. Drugi deo pitanja je bio neka vrsta, ne mora uopšte to da bude ista forma, isto sve, ali jako je teško naći državu koja ne vodi neku vrstu agresivne kampanje, stanovništva. Agresivne kampanje, ja se ne slažem po pitanju kampanja, kao što bi išlo očistimo Srbiju, nije bila za reciklažu, to je bilo vezano za smetišta u Srbiji i bilo je naravno jedan deo vezano za edukaciju, ali to je, da kažem, po meni, ja se ne slažem sa takim sistemom, zato što je pravio velike gubitke, u smislu gubitke ulagano je u nešto nepotrebno, kao što su recimo kontejneri koji su postavljeni po selima, a koji posle toga niko nije treba dođe po njih. Da, i pokud, znači, ja to nisu prifraćeni logistikom. Druga stvar, ne možete vidjeti očistite neko smetlište sutra, sutra se ponovno nastane. Znači, nismo to rešili, moramo da rešimo sistem ceo. Pre toga da je ostalo kaznimo onoga da više ne baca tamo i džabe i uložimo da 5 miliona očistimo neko smetište, sutra nastane neko ono isto mesto. Znači, džabe smo bacili novac. Onda, tu treba nešto menjati. Slažem se, a što tiče edukacije, to treba stalno da radimo i ministarstvo i dalje nastavlja, imamo niz projekata koji ćemo pre svega moramo da krenemo od osnovnih škola, od obdaništa, da njih edukujemo i za 10 godina, 15 godina kada oni odrastu, da kažem da imaju jasno sliku ispred sebe, ali ne može. Pre svega vas pozdravim, ja sam Stavčić Luka, radim u odeljenju za upravljanje otpadom i zadužen sam za ambalažu i ambalažni otpad već nekih 4-5 godina. Što se tiče kampanja, generalno, postoje 2 sistema upravljanja posebnih otpadnih otpada. Jedan je plaćate operaterima, znači oni koji su obveznici, to je ambalažni otpad. Drugi model je plaćate državi. To su svi ostali, električni, baterije, šta sve. E sad, po pitanju ambalaže i ambalažnog otpada, država generalno ne ubira neka sredstva ili ubira mnogo manja nego što ubira operateri. 85% svog ambalaža koji se plasira na tržište je ušlo u operateri, količinski. Tako da operateri, znači videli smo 162 miliona, tako je bilo, 165, ok. Znači, drugi operateri su isto uloženi, znači uloženo je negdje između 3 i 4 miliona evra u sistem upravljanja ambalažnim otpadom u proteklom periodu, znači 2010. godine. U to se računaju i kampanje. Znači, operateri za upravljanje ambalažnim otpadom... Oni provode kampanju. Oni provode kampanju. Za druge tokove otpada trebala je država da sprovode kampanju, o tome pričam. U slučaju, znači, radi se novi zakon, u slučaju da ostali posebni tokovi otpada, nek ne nabrajam sad ima, znači, akumulatori, baterije, električni, elektronski otpad, ukoliko pređe ponovo pređu i ti na operatere... To rade operateri, ja? Naravno. Tako, da znači, praktično, onaj ko uzima pare od naknada, on radi kampanju. Jasno, jasno. I to je, znači, generalno. Postoje neki polumodeli gde je pola, kao u Nemačkoj, gde pola, gde staklo ide u kaucijski sistem, znači, ali u principu postoje 2 modela. Operateri, to jest industrija. I tamo gde nema operatera, država. Država. Znači, i ti su u obavezi da vrše i sakupljanje, i transport, i se brižu reciklaže, znači, kompletan. Evo, znači, ja sam upravo na to targetirao, jer svi se, mislim da problem te akcije Očistimo Srbiju možda bio što je suviše bila uopštena i bavila se svim nediskriminatorno, a evo vidimo, dolazimo do tačke da mi nemamo operatere za veliki broj vrsta otpada.
i da kampanju za to niko ne vodi, jer mislim, mislim da možda treba razmišljati o nijansiranosti kampanje. Polazimo od nekih banalnih stvari, koliko recimo ovi uređaji troše tih baterija s kojima, mislim, ja i kogu dala tamo držim negdje kući, ne bacam nigde, znači imam 200 tih baterija od 1,5 volt i tako dalje, znači otprilike koje niti se pune, niti ništa drugo. Znači niko ne vodi, mislim, neku tu vrstu kampanje za te stvari. Mi ćemo svi vidjeti, evo, ajde sad kao reciklirajmo tamo gdje na primjer mogu i operateri da vode, a imamo baš, zato sam i pomenuo tih nekih 40-ak različitih vrsta, gdje se o njima uopšte ne razmišlja i gdje to vodili mi kampanju ili ne vodili, završava bez kontrole na raznim đubrištima i tako dalje, što uopšte nije naivno. Znači, eto, tu, u tom pravcu sam ja govorio, znači ne da mi repliciramo Očistimo Srbiju, nego da definišemo gdje je država jedini igrač i da onda tu država vodi kampanju. To je to. Izvolite. Da vas vidimo. Evo, ja ću za pozornicu. Moje ime je Stevan Gujacinović, ja sam zaposlen u Sekopaku i nadovezao bih se sa dva komentara, možda se izradi jedno pitanje. Jedan komentar koji meni se čini očiglednim iz ove rasprave jeste da nam nedostaje danas jedan glas, a to je po mom sudu glas komunalnog sektora, odnosno fali nam taj, rekli smo, partnerstvo koje neizostavno uključuje i onaj kapacitet koji je zadužen za sakupljanje u najvećoj meri i koji ima tu, tako da bih ja u stvari prokomentarisao da sledeći put kad se vidu obavezno obratimo, imamo neko komunalno preduzeće, imamo i glas onoga koji je na dnevnoj bazi involviran u taj posao, čujemo i od njih legitimne interese, probleme i šta ih u tom smislu opterećuje, šta bi unapredilo njihov rad. A drugo je, opet se iz toga je nadovezano ovo oko kampanja. Tu je opet pitanje partnerstva, opet samo da napomenem, kampanja po mom sudu iz ovog trogodišnjeg iskustva ima mala šansa na uspeh ako se bilo ko od pojedinačnih aktera sam pojavi u toj kampanji. Pa pošto su sredstva ograničena, po definiciji, evo, sredstva koje operateri ulažu kroz svoja partnerstva i ugovore sa komunalnim preduzećima ipak daju nekakvih plodova, zato što se kampanji prilazi partnerski između Sekopaka i komunalnog preduzeća. Pa bi evo ja ovom priliku pozvao i druge igrače u sektoru da se uključuju, da ograničene sredstva udružujemo, jer nam je to, kao što smo rekli, u duhu partnerstva zajednički interes, da postignemo veće efekte. Jasno. Ajmo ovako, sad pitanja za gospodu iz ovog, da kažemo, sektora koji je vezan za ambalažni otpad, za gospodina Obradovića i za gospodina Crnogorca. Ako bi vas ja sad pitao da ste vi u poziciji da nešto menjate u postojećoj regulativi, šta bi bio onaj najsporniji deo postojeće regulative, šta bi bilo najurgentnije menjati, a vas na dnevnoj osnovi negdje opterećuje vezano za promenjene okolnosti na tržištu, promenjenu ekonomiju od 2010. do danas i tako dalje, šta biste vi rekli? Evo sad imamo i jednu priliku da to sada kažemo. Ako bi menjali, šta je po vama nešto što bi bilo najurgentnije i najbitnije menjati? Pa, prvo da kažem da, kao što sam i napomenuo u prezentaciji, ne nužno menjati. Znači, sistem postoji, sistem funkcioniše, potrebno ga je samo podesiti. A to ti podešavanje gde? Prva stvar, vezana je upravo, što je pominjeno više puta, je vezana za tačno definisanje odgovornosti svih i inspekcijski nadzor svih činilaca sistema. Znači, to je nešto što do sada nismo imali. Eto, sistem funkcioniše već 3 godine, malo do duše čudno da mi, jel, kao neko ko treba da bude podvrgnut inspekcijskom nadzoru, upravo poziva na inspekcijski nadzor, jer jednostavno želimo da vidimo svi, znači, proteklo je neko vreme, šta smo sad uradili, na koji način smo to uradili, da li je to u skladu sa zakonom i tako dalje. Znači, to je prva stvar. Druga stvar je vezana za tačno i jasno definisan okvir šta je to reciklaža, šta je tretman, upravo vezano za ove dozvole koje je pominjao gospodin Pušarac, da bismo onda i mi znali u skladu sa tim kako da uskladimo našu strategiju i ko su u stvari ti naši glavni partneri sa kojima se radi. I treća, pa eto možda i posljednja stvar o kojoj treba porazmisliti, vezano i za nacionalne ciljeve i za
i za ovaj, taj period od 2015. do 2019. pošto mi za sada ne znamo, to jest nemamo ciljeve, znači uspostavljanje tih ciljeva i možda korak u smeru da se jasno definiše razdvajanje možda komunalnog i komercijalnog sektora. Jer, kao što smo napomenuli, komunalni sektor je taj koji je dugoročno jedino održivi izvor ambalažnog otpada, tako da, eto, te tri stvari... Te tri stvari vi vidite. Gospodine Bradoviću? Evo, ja bih kratko, znači, opet dolazimo do nacionalnih ciljeva i dolazimo do rezultata koji su postignuti. Ne možemo da kažemo, znači, da ovaj zakon nije dao ovaj rezultate, ne možemo da kažemo da nije dosta toga definisano, ali opet dolazimo do onoga gde kaže, e, to je skupo, to više košta, to je ovako, to je onako. Najviše košta, znači, naša životna sredina. Ako je zagađena, to najviše košta. Najviše košta ako smo u bespovrat bacili novac koji možete da vratite opet u sistem, da izvezete neki proizvod, to najviše košta. Mi možemo danima da sedimo ovde i da pričamo, evo ovo je skupo, ne treba uraditi, ovo je jeftino, ne treba uraditi, hoćemo lići na berzu, hoćemo lići na... Zašto država bježi od onoga da stavi pod kontrolu ono što je strateški interes? Da li rudna bogatstva ove države kontroliše država ili neki operator sistema? Ne, kontroliše država. Ovo je rudno bogatstvo države. To su pare, 30.000 tona godišnje ode u bespovrat. Koliko to košta? Koliko košta sistem? Šta smo dobili? Dajte podatke koliko je skupljeno u proteklih 4 godine, stavite ih na sto, šta je izreciklirano, šta smo dobili, koji je benefit dobijen od toga. I idemo dalje. Dajte podatke šta je u bespovrat izgubljeno. Saberite te dve cifre i vidjet ćete gde smo. Jasno, jasno. Znači, to bi po vama bilo to. Za gospodina Vukasovića, vi ste sad pominjali ovde te neke privilegije koje ima Fiat, o tome govorimo, tako? Da li vi vidite sada, znači, u ovom procesu ove regulative, da će, da neće biti izuzetaka, ma kako mi sad želimo da podržimo, znači, nešto što je zaista bitna stvar, dobra stvar, znači, mi izvozimo sad neke automobile, imamo neki novi život u Kragujevcu, ali da objektivno gledano, ja sad gledam ova regulativa Evropske unije 2013. godina već, znači, ova godina, ona je uvela vrlo rigidne uslove za sve ovo. Koliko vi vidite da, znači, evo sad ova regulativa koja treba se nese, ona je stalo mora tome ide u susret tela ili ne, jel? Kako to vama izgleda i da li bi onda, pa ne znam, jel, makar podelili trošak, jel, da kažemo, ne kažem da bi to bio neki sad stimulans, ali da na kraju bar ta neka diskriminacija ne postoji. Pa evo, mislim da negde u nekom delu gde sam pomenuo, ja iskreno govoreći, vidim ovde kroz ovu novu regulativu i ovo što je na kraju napomenuto iz nadležnog ministarstva, da se ide u pravcu da se te neke diskriminacije koje su zaista u početku bile, da se iskorene, obzirom da, ponoviću još jedan put, potpuno je u najmanju ruku ne fair da oni koji najviše ulažu u to da se vrši na neki način i reciklaža i gde se ulaže u ekologiju, da takvi brendovi na neki način budu potpuno diskriminisani, a da se na neki način prednost daje nekim drugim brendovima. Ne ulazeću u to da li je to nacionalni brend ili neki drugi. Ono što je meni važno i u ime brenda koji zastupam i u ime generalno svih uvoznika, to je da svi budemo u istoj poziciji, jer kao što primećujemo, automobili i automobilska industrija su jedan ogroman potencijal, svakako i ogroman potencijal kada je pitanje reciklaža i jedna vrlo interesantna priča generalno za državu i državne institucije kako regulisati ovu materiju na najbolji mogući način. Možda bi bilo zgodno da u nekim daljim, da kažem, akcijama budemo i nekakvi pravi zajednički partneri u smislu dogovaranja i konsultacija. Tako, prema što se donese neka mera, jer moram priznati da u nizu nekih mera koje su donošene, nezavisno sad samo od ove teme, mi kao asocijacija uvoznika, gde sam ja i na kraju i u bordu asocijacije uvoznika, nismo bili u najmanju ruku konsultovani, a mislim da prosto predstavljamo zaista jednog pravog partnera i ministarstvu i državnim institucijama i da ćemo zajednički možda moći to lakše da rešavamo.
Dobro. I za gospodina Jovanovića, vi ste ovdje dosta impresivnu prezentaciju dali, kad se pogleda samo, recimo, vi ste spomenuli, ne znam sad, mobilne telefone i tako dalje, znači, ali ta jednostavna infrastrukturna mreža pošte može da posluži u nekoj sinergiji, možda čak i sa resornim ministarstvom za regulisanje, možda upravo tih nekih osjetljivih vrsta otpada, pominjam sad te baterije, ponovno da pomenem ili tako dalje, mislim da to ne bi trebalo da bude problem. Koliko vi vidite da bi bio potpuno logični potez da se možda negdje vrlo brzo i vrlo kratkom roku napravi sastanak u kome bi se iskoristili tih 1500 tačaka u Srbiji, da makar neke vrste otpada uvedemo u sistem i da mislim da to ne bi bio neki veliki zahvat. Evo, vi ste neko čovjek koji iznutra, da li bi to sad zahtevalo neke hiruške intervencije ili možda neke dosta jednostavne sisteme u kojima ne bi zahtevalo da se sad, ne znam, 1000 ljudi zaposli da bi iskupljalo to. Kako vi vidite, da kažemo, logistički gledano primjenu ovoga što sada negdje dali kao neku ideju? Uključite, samo vidite. Evo, pa odgovor na vaše pitanje je da li pomoćnik ministra koji je čuo prezentaciju izašao, ostavio vizit kartu, kaže da javite se odmah, mnogo interesantno, da napravimo sastanak koliko sutra. Dakle, stvarno mislim da šira javnost i nije svesna tih kapaciteta koja pošta Srbije ima. Ja sam samo danas u 10. fajdo pokušao da približim učesnicima konferencije. Sigurno je da sva ministarstva koja su sarađivala s poštom Srbije, znači državna uprava, lokalna samouprava, ministarstvo pravde, ministarstvo financija kod besplatnih akcija, agencija za restituciju, ovo je to jedan primjer, dakle, setite se da je podnošenje zahtjeva za restituciju s opet na šalterima pošte. Dakle, bilo kakvo oslanjanje na infrastrukturu pošte donosi veliki rezultat državi, ministarstvima, pa samim tim i građanima. I stvarno mnogo ideja može da se izvodi iz ovakve jednog prvog susreta, a zatim i vjerujem i prvo dokazog sastanka. Nekih sastanaka nakon. Jesi. Što se tiče Pošte Srbije i ono što ste pitali ranije, mi smo našo logističke centre, mada mislim već skromno projektovali da će rast e-trgovine biti takav da će broj paketa u naredne 2-3 godine skočiti 300%. Što mislim da je možda i skromno, jer stvarno, naravno, od strateških razvoja Pošte Srbije, razvoj elektronske trgovine, imat ćemo konferenciju o tome, gde smo mi sve kapacitete naših poštansko-logističkih centara podredili tome. Dakle, sigurno je da će i elektronska oprema i neka druga oprema drastično skočiti u obimu na narednim godinama, a mi smo sa našim kapacitetima i naravno poštovanjem zakona, moram da istaknem i to, prilikom prijema svih paketa mi ističemo da je odgovornost pošiljaoca, da je sadržaj paketa u skladu sa svim zakonima i podzakonskim aktima, mislim na sadržaj sam paket, ono što se nalazi u njemu. Dakle, mi smo tu da na različite načine, od postice elektronske trgovine do saradnje sa ministarstvom doprinesemo ove ideje i stojimo ovdje raspolaganje. Gospodine Bošarac, ajde malo vi sad rezimirate. Mogu ja da samo gospodin Bošarac kaže. Čuli smo iz perspektive operatera i kompanije koje su vezane za ambalažni otpad, čuli smo gospodina Vukasovića i gospodina Jovanovića, da možda malo prokomentarišete vi to, pa ćemo onda nastaviti sa ovim. Pa ništa, u principu ja se slažem sa svime što je rečeno. Mi znamo kako je rađeno u prethodnom periodu i mi smo tu stavili tačku na to. Jednostavno, okrenuli smo list, jednostavno mi se stalo što je rađeno i da su neke firme, da kažem, bile forsirane, druge ne, i druge su bile, da kažem, pogotovo ovo zavezano za automobilsku industriju. Zato ćemo mi pokušati sad to da promenimo i da jednostavno nismo rekli kraj priče svima, da kažem, pogotovo pomoćnik ministra Branislav Stojković je bilo gdje da je išao, da kažem, u bilo koju fabriku, jednostavno jasno svima stavio do znanja da jednostavno isti tretman prema svima, zakon je jasan i tako ćemo ih gledati, znači ako pomognemo jednome, pomoći ćemo svima, znači nema jednostavno forsiranje i pranjenja monopola, da kažem, i tu smo jasni prema svima, znači jednostavno kako svi, kako neki, tako i svi. Prema tome, ako pričamo o automobilskoj industriji, naravno mi smo imali razgovore sa predstavnicima, da kažem, asocijacije, predstavnicima
selera koji je bio kod mene i jednostavno vidjeli smo taj glavni problem i pokušat ćemo da kažemo u nekom maksimalnom roku da izađemo u susret, da vidimo kako to da rešimo. Znamo šta su problemi ulazni, vidjet ćemo kakav će izlaz biti, ali kažem, to je jedan od predloga je da kažem ceo taj sistem novi koji će ići za posebne tokove otpada, ali kažemo neće moći sad odmah da dođe. Pa ćemo da vidimo kako možemo da izbalansiramo to na brzinu, kako bi te kažem, jednostavno te industrije ne bi trpela na tome, ali kao posljedica. Znamo da je to na brzinu uređeno, prepisano iz okolnih zemalja, da kažem, mnogi uredbe su tako rađene, pravilnici, jednostavno i prepisane su te naknade koje, da kažem, nikome u startu nisu ovo jednostavno, ali morate da shvatite i drugu stvar. Kao što je gospodin Luka Starčević napomenuo, država mora da ima sredstava, ako je država odgovorna, znači osim ambalaže, ambalažnog otpada, sve ostalo, mora da ima sredstva od toga. Znači, ako ćemo da recikliramo vozila, onda moramo da ubiramo novac na ulazu, znači na uvozu, da bi mogli ta vozila da povučemo i da ih recikliramo od državne pare. Ako jednostavno ne država prepusti to operaterima, onda će oni jednostavno plaćati i ulagati taj sistem, kao što je za ambalažu. Kraj priče prosto, znači moraju biti neka sredstva da bi se ne može država stalno da ulaže, da finansira, kao što je bilo recimo slučaj, dalo se recimo 1000 evra recimo za ekološka vozila, koje je bilo obećano preko fonda i do dinara nije uplaćeno nikome. To je bilo, se ne moram samo za jednu marku, to je bilo. Ali čave, obećana su sredstva, nije su uopšte uplaćena. I forsirana su ta vozila produkta, ne znam koliko primjeraka, i jednostavno nisu ni urađeno po tom pitanju. Znači, jednostavno, obećano nije ispunjeno. Eto, mi sad treba stavimo tačku na to i da jednostavno... Da ono što obećate možete da... Jeste, ono što obećamo, mi moramo da stojimo za toga i da će to biti plaćeno. Znači, mi ako kažemo ćete dobiti sredstva, dobit ćete, ali moramo prvo da isplaniramo, a ne da kažem tako rađeno što da radimo vratno pod... Viša politika se umešala, da kažem. Jasno, to je bila i da kažemo, baš viša politička investicija i okvir je bio da se to dovede ovde i da mu se... E sad, ja znam, gospodin ministar iz finansije i privrede, nešto se pričalo da, ako se ne varam, da će krenuti i subvencije za staro, za novo i za ostala vozila, tako da, osim Fijata, mislim da je tako pomenuo, tako da. Da, i to možda. To je neka informacija što je išlo u mediji, da kažem. Zvolite i da zazvaramo. Samo jednu stvar, kada se uporede pre prezentacije gospode, imamo, znači, da, takozvani buyback sistem. Buyback sistem za vozila, znači radi se samo za jednu vrstu vozila, kasnije se pominju mobilni telefoni gde, ako sam dobro razumeo, se planira da se daju sredstva za to. Znači, generalno, buyback sistem nije najsrećnije rešenje. Znači, gospodin nije zadovoljan, a gospodin to predlaže. Znači, u principu, nije to, znači, problem je što mi ne znamo kako tačno još šta da se dešava. Buyback sistem je bio za električni i elektronski otpad, da li u Tehnomarketu ili u Tehnomaniji, nisam siguran, ali ideji nije bio. Dakle, građanima kroz sistem trebamo ponuditi kontejnere. I građanima ne trebamo da i finansijski stimulišemo da oni razvaljaju otpad. Jednostavno, vi građanima kad ponudite kontejner, baterije, električni otpad, na početku će bude užas, znači on će da baci telefon kao električni otpad, a onda će neko morati da izvadi bateriju i da ubaci tamo gde je baterija, naprimjer. Ali, generalno, u jednom trenutku će nestati para da se stimuliše to što oni treba da rade. Tako da, buyback sistem u početku, u mnogim zemljama, znači ovim, da kažem, bivšeg istočnog bloka je krenuo, pa je onda bilo ovo, pa ovo. Znači, generalno, građanima treba bolje ponuditi dva kontejnera u najvećim poštama za telefone, nego im dati pare za to. U jednom trenutku više neće imati, neće biti para za to i oni će... Opa, neću, dobro, na to mene klika. Tako da... To je sugestija, dobro, hvala. To je moje, znači, čisto. Jeste. Hvala i... Jel ima još neko? Ajde da mi zatvaramo ovako, ako nije problem. Ajde, zvolite, Siniša, ovdje. Ajde. Ok, ajmo ovako. Ako možemo na danas.rs da izađemo. Na ukucite gore danas.rs.
Dakle, u nekom roku od sat vremena, evo, nakon ove konferencije, sve ove prezentacije, možete prikliti ovaj levi, evo, na ovoj listi imate reciklažna industrija u Srbiji itd. Znači, sve prezentacije, video snimci, fotografije i tome slično sa ove konferencije bit će, šta je sad, 11.46 od 13.15 do 13.30 bit će postavljene na ovom sajtu. Znači, otprilike, znači 15 do 12 je sada dok se mi evakuišemo, znači sad, do sat i 15 minuta će to biti. Znači, sve što je ovdje govoreno, sve prezentacije i tako dalje. Ako gledate ovdje u medijima, znači sve što bude bilo objavljivano u drugim medijima, sukcesivno će se dopunjavati, tako da ćete zaključno sa nekim utorkom i sredom sljedeće nedelje sve što se objavi s ove konferencije moći da vidite. Na videoservisu infobiro.tv negdje oko 14.30 bit će na raspolaganju svim televizijama da preuzmu delove ovoga programa, tako da one ekipe koje nisu mogle da pošalju svoju ekipu ovdje zbog raznih drugih događaja, oni mogu da to preuzmu. Znači, tako da je to jedan sistem kojim olakšavamo život i našim kolegama iz elektronskih medija. Hvala vam. Mi zatvaramo jedno, da kažemo, poglavlje danas konferenc centra u GTC Ameri 19. Sljedeća konferencija tiče se države i medijskog tržišta 20. marta, najverovatnije u Nunsovom medija centru. I naš novi pres centar, novi format bi trebao da krene od 3. aprila sa konferencijom poštanske usluge elektronska trgovina u Srbiji, gdje bi trebali da otvorimo neki novi dvogodišnji ciklus u nekom novom formatu, nekog novog konferencijskog centra, danas konferenc centra. Hvala vam puno i u ponedeljak u dnevnom listu danas na 4 strane izveštaj sa ove konferencije. Hvala puno.